I čestitare i carce, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu, to jest u današnjoj epizodi, ćete gledati meni i Liru kako gradimo unutrašnjost baze, to jest unutrašnje zidove. Znači, tamo gdje smo stali, bili smo zadnji puta, malo eksplorali ovu ono, ja našao bijeli ovaj go-kart i onaj sa novim plagom. To smo onda donijeli doma, pa se o tome radio stream, a sad malo nastavljamo dalje sa gradnjom, tako da vi uživajte u klipu, a prije nešto počnete gledati ovaj klip, bacite like, subscribe, shareajte ovo svojim prijateljima i uživajte dalje u klip. Ajme i pozdrav. Gama djevo. Da je dobro. Mamu, ti jebem u pičku. Meni ćeš kuću da jebeš. Evo tebe li razjeban sotin da sam vrata razvalio, ali dobro. Dolaz vamo. Mamu, ti jebem. Evo crveni. Trči prema te puči. U mamu mu jebem u pičku. Jes da sam ga raspičio, ali on je mene. Valjda smo ih sve otepali, valjda. Mamu mu napijem. Bio crveni u kući, gore, odmah tuko vrata. Ja ga spičio u glavu i on pao dole. On se oče dići, ja opet u glavu. Ma nabijem ih ja, na šta. Počeo sam kedare polako ovom sjekirom davat. Ma ja samo uzmem ovo i prc. Gdje sam nestala tri drveta, isparila. Mam po. Isparila pre dobro. Imaš medicine? Ma ne, od zvam da ti dam. Odi drug, a ti dam medicine. Evo ti tri. Odlično. A zaboravim, možda cvijeće napraviti isto medicinu, svaki put zaboravim. Imam tog cvijeća viška, pun sam. E sad ne znam, je bio u create modu, a lik otvorio inventory. Pun mu ruksak svega. Jao, što to dobro izgledalo. No, što? Da sam svaki čošak moj pun bio. Jer po kolima treba da se disponaj. Idemo zidić, kaj nismo duga. Idemo kamenje, a. Oko kuće, nema više. Idemo ovoga na lokac svoje vode, da te naloči. Ja sam rekao ovima da smo malo gradili brzni. A da ubrzamo da ne bude samo 3 streama gradimo. Imaš tu pod blok kartova kopološ kamenja. No tama ni za njih napravim parking odlično. Rekao smo ja pećem garažu. Pa ne treba bi garaža, bit će mali parking. Šta ti puštaš one NS, safe, kak se to zove? Da, live streama, ima i nove ovaj bolje miksere. Da, vidio sam onaj novi sobu što imaju. Da. Pa da, nisu loši. To mi se sviđa, mnogo bolje pjesme tamo. Ovo kao malo modernije, novije. Pa bilo je vrijeme. I to sebi stream u pozadnje pustiš, ali? Ne, sam pitan što slušaš. Ko što si rekao, dupla bi se čula, dupla ovo, ono, a nema potre. Pa to, idemo da zgora da ne kamenje. Jel stoje ono što sam stavio gumice? To je. Dobro, ti imaš veće te ručkice neg ja. S moje se raspade tu i tamo. Znači, ljudovi, Lira nabio router, to jest nabila router na policu, antene kod prozora, brat vata signal, znači nema laga, više ko prije. Ko što sam ti rekao, nabio sam onu veliku gumicu za kosu na mikrofon. Lmao. Ali izgleda kod dinosaurus, onaj, znaš onaj što raširi neka govna, znaš što mislim. Da. Ako imam u ormaru, znam da sam jedna kupio za jebanjice, još fali sam da nabijem na taj pop filter fake oči i taman. Lmao. Taman izgleda ko živo. Da više ne znam šta imam u tom ormaru za ti drvni za pravljenje. Kažem ti, ali ako ima moći da najljepim, to će biti pišurije. Ovdje se šerpa svaki put spona. Došlo sam ću uzeti jednu policu u kući i rokat šerpe u njih. U nju. Ima imati infinite šerpe. Gordon Ramsay na aparatima. Gordon Ramsay, onaj kuar na aparatima. Da, boga. Nek dođe igra s nama. On neka pravi jelam. Pa ja i ne kanta i ko bog. Policu su ti tamo naprijed kod kuće. A mi idem ih uzeti. A tu sad je gdje sam ja i Kelvin oči. Ili imaš naprijed koliko ovoš. Na malu sam stavio GPS tracker, ali nemam neko odjelo da je down. I ne znam di se može još jedan. Bajao ti preko krova. Ne znam di se može nabaviti još jedan pištolj. Znam da se može nabaviti još negdje, ali ne znam di. Da, i ovoj ženskoj ako daš... Eti tu preko krova. Ma dobra. Ako ženski daš pištolj, može u drugoj dvije držati i pušku istovremeno. Sad ne znam jel prije mogla, ali ovo je novo da može i pušku i pištolj. Jel da, ja da kurcam pušam. Pa mislim da ima duplo da se nađe, to ti govorim. Nisam siguran, treba pitati, ali mislim da ima dupli spawn. Ovo je jedan jedini zasad koji
znam za pištolj. Okej, okay, šta ima? Ili pošto ženska može nositi pušku i pištolj, nek nosi dual wielding pištolje. Mm. To bi bio posao. Gdje ti nalaziš kamenje? O, tu ispred baze. Boga mi skoro puni inventory, tak i treba. To dobio sam medicinu. Jebem. Okay. Još došli da umrde. Ovo žensko sam nabio isto da se zove slovo K, jer nemam nja niš bolje da je stavim. Uh-huh. A pošto je Kelvin kao slovo K, NPC, nek bude i ona. Ja glupo mi je staviti srce ili neki waypoint za čeg mi nešto drugo iskoristio. Malo šećera tako. Kaže ovaj moj, kaže on je ovaj gladan i spava mu se. Gleda ti dva energy bara, MCC, empty se ne spava. Boga mi. Kad moj kaže da je, mu se spava, ja ga rokam ovim energy drinkovima. A uživo ne bi ni popio taj energy drink. Ja što znam, do sad nisam pio. Ja to samo po potrebi, mada ni kavu što pijem ne valja, ali je bija. I ga piješ u neovim graničen količinom. Kavu da, ali energy ne. Dobro, to znam, nego kavu piješ i više nego što je dozvoljeno. Je bija, od nečeg se mora umrti, ako neću od cigara, ću srčanom. Ha, pa dobro, i to što kažeš. Sam stigla ova lego narkomanije. Čega? Leglo narkomanije. Šta će to? Pa kad dođu gamat. Di su? Pa tamo di ja skupljam kamenje većinom budu. Pa dobro, to su ti Leglo narkomanije ti je vrstavi po drvet. Vole drvo više nek sebe. Imaš tu dvije školjke što je ova donjela. One su postale roten. A jevi ga. Gdje ih je ostala jeboja? Evo ih. U kući. Kako to može postati roten? Postane rotena, pa ima taj dugo inventar, ne pojede. Ma dobro, i onako ništa ne pune energijom, ni hranom. Ali doslovno nikad nisam ih jeo, jo mi doslovno pinkicu pomakne na ekranu, rekao bišća. Ma energy, ovi barovi valjaju. Bajo napuni ga da bude sit, još mu da ovaj energije, ne bude umoran. Kada je spavao bog teba, ne da je na. I dobra stvar je, dodali su sad kad se prepuniš ovim sledom, kako se zove, ne drapa van njega, nego ga vrati u sled nazad odmah kamen. Da, da. Ajde se da ti pokažu nešto. Ajde sam se radi. Predobro. Lama. Mare, dobro. Kelvin odjebi. Da se sam staneš unutra i možeš vozit kolinca. Predobro. Mene radi. Ne znam, meni radi. Ne znam šta ja, zašto ja mogu, ali mogu vozit. Lama. Mislim da mi se noge gličaju kroz to, ali ne. Ja stojim doslovno. Predobro. Mala su stigli jebači bogati da tako intači skače. Ma ona ga uvi juce kad ne treba. Vete. Ajmo spavati. Ma to dan je odlično. Ovaj moj nešto jutarno agresivo, odmah sjekiru za moja pilju naviku da ga napadaju. E sada mi je teka sam mala. Jebote bo. Jeste ubili? Ma ne, nek sam u rijeku dropao te roten i sad mi je pun ovaj bar od zagađenja. Pa dobro, ima medicine, dobio sam u pauču još jednu medicinu, tako da dobro. Ali ono, idi u klinac. Kad smo kod kave, ne može stream bez kave. I kad smo stavili ove za vodu da od kiše za nakupi, kiše nema nikako. Pa nema, boga mi. Odmah ćemo ovaj Kuwait ovdje napraviti. Čega? Kuwait, to ti je grad sa najviše stupnjeva. Ja, ja. Pa dobro, sad je tamo ti je ova zima završala, pa zato nema kiše. Mm. Vjerojatno. Ma sad je leto, to je proljećeno leto već neki kurac je. To zadnji vanjski zid odlično. Sad kad unutar ne krene, to će biti melina. Vidi mater čača i dijete od rakuna, vidio ti to, a? Boga mi, ali to onaj visoki naučio da skače. A? Znaš na kog mislim. Ja šta je? Pa vidim. Jesiš, e majku ti jebim, neš više jesi. Aj sad jesi mater ti jebim, hoćeš tuki moj. I vam. A pa nije ovo vaša šuma, ovo moja malo. Malo je i moje. Čuvaj njega. Jebe vam mater ja. I sam ja vam sprovod napravio. Gdje stanje? E bajo, znaš šta bi ti meni mogao napraviti pošto si ti dobar u tome? Napraviš mi bajo lijepo most. Kuda neđe da mogu ta kolica preko peska je potrebno za to kamenje. Tako da je. Jesi ti pokupio ispred dole kod onog jezera. Kod ovog manjeg tu? Da, kod dole. Dole nisam tamo, kod kuće. A stani, nemoj se micat da ti mogu dati. Ajde. Dok ja nađem, pošto ti mogu sve dati. Ne. E, odlično, imaš, dao sam ti perapas, napravi luk i strijelu. Koliko ne možeš ciljat, nemaš onaj kursor da ciljaš, toliko je luk i strijela korisno. Tu i tamo kad uđem da igram bez tebe, jer mi je dosta.
dosadno. Pošto me brzo ubiju kad igram bez tebe, ja uzmem luk i strelu i tim ih rolkam. Sada idemo onaj drugi rope, jeba mate njemu. Šta nemaš rope? Imam nego ovaj, tražim ovo sranje. Crafte bow 2 ova kurca. Evo ga napravio sam. Imam bow, to je dobro. Idemo ovo odavdje. Znači ide, jel te, stick, ide... Aga, kamen, mali i pero. Ali imaš taj što ti pokazuje recept. Vidi. Piće bajao stikove, obhodnu stikove. Da vidi tu ti sam stavio ovo drvo. Dobro je to. Ma, samo uzmi malo sekiru i raskrči te žbunje. Da sam ništa ne vidio. Tako, sad je to to. A sad nakupi malo stikova. Ti sad ima koliko hoće. Ruš drvo. Evo sad ću rušiti. Ma, može i ovo. Ma, rušimo sve redom. E, mala. Kad ti me moraš hodat u pracu, di će drvo da slet, bem ti žemsko. I onda kaže, pogodilo je drvo u glavu, pa di neće. Jebote, hljeb. Šta, ne da? A ne da, a sam stavi drvo. Uglavnom, pratiš tu stazu što ti je nacrtana na mapi i tu ti je odmah most. No. Zato sam i stavio ga tu, da znaš, najlakše ga naći. Imaš još jedno, ima tu i viška drveća, odlično. Ako ovo? Sad mi daj da stavim čovječ. Vidka, vidi ću bre. Pa što ne gledaš? Govno ti se objesilo. A majke mu, govno mu se objesilo, ne da mi da mi stavi. A bi mu ti kura stavio? Ne, nek mu se govno objesi kad sere. Na trešta pića. A sad sam nakupio. Ovo malo tanje drveće će ti isto dropa stikove kad ga ono isfikariš. A znam to. Prvo da je kramp napravi pa ove kamenje samo zadrži puta da ti ne smije. Tarentom. Kad nema. I kram koji postoji ne služi tome. A nije pila još jedna. Nije dobro. Napravio se koliko išlo dobro. Jedno mi je krivo što rakuna ne možeš prepitomiti. Možeš ga jedino ubiti. Evo ga, gotov zid do kraja. Dobro je mala, pa to s ljubomor na toku, pa nema drugi pića kao osim tebe na ovom otoku. Imao si mrtvih. Neće ja s nekom kanibalkom da sekiraj se ti. Kako misliš da je gotovi, pa gotovi su bili. Trebaš sad unutarnje. Šta sad treba raditi od kamenja? Ili drva što? Unutarnje. A da sad unutarnje. Ajmo laminati, hodnici, razumiš zidovi, razumiješ? Aj. Da, kažeš da si završio, pa jel nisu bili gotovi vanjski? A pale je 3 komada na nam zadnjem. Ništa, prvo ćemo zidati ove ture, prostorije. Znaš kako, nemoj... Okay. Pa zazidam trenutno... prvo između prostorija sve hodnike i onda samo hodnike. Stavi po podu da se zna ogrubi, to je to. Pa to ću napraviti sad. Ne prazne se brzo po licama, jok. Čini ti se. Dio svrata još tu, ili ovdje tu, ili ovdje. Tu ti prolazi. Dobro. Onda ti bi vrat treba biti, onda nemoj staviti kamenje jedino i to. To ćemo zadnje staviti. Ovo je znači 3 puta 3 jedna soba, kao što se rekao. Da, hoćeš ti prvu sobu ili ćeš ovu drugu? Ma sve jedno. A meni još ono, više. Mislim, onda boli me tuki koja god. Radije bi ovu do vrata odmah, to je do zida. Kojeg zida sad imaš tu? Pa evo tu do prvih vrata, tamo do one druge strane, bogam. A, misliš do storage odmah? Pa da. Dobro, ja ću tako, odlično, nek mi bude nasupro, odlično. Neće da pukne majkomu. Pa će ovdje početi ovaj kad vidim kanibale. Staro željezo, ja ću ikat kamenje, staro kamenje. Boga mi. Stara drva. Ne znam šta ovaj maintain base znači, ali sam baji rekao maintain base, da se ne šeta bez veze. A, da radi oko kao baze, da vjerojatno popravlja bazu i ostalo. Ma šta god, sam nek maintaina bazu i bit ćemo dobro. Ni do sada, ja. Meni ova mala tu prati, baja sjela tu žena, hladi pičkova jaja i ovaj na. Sa prati. Majke mi Isusove. Kad tebe ne prati, bolje pitanje. Malo dođe i na, evo je, tu sjedi jebu. Odem gore, evo je. Znači ovdje pičke još imam jebu. Znači tu smo svi šugavi pa smo jedna. Evo vidiš buraz, njoj ne smrdim. Ne znam. I onda ovdje malo ima atletiku i onda se vrati. Evo li žena kad se okrupa, milija. Neki dan ja ušao u igru, dobio sam čistog crnju da budem, rekao predivno. Jezba manja. Ne, ja dobar, imaš 3 ruke pa znam da te i put brže mogu drkat, ne ja. I sad vidi, sad ću, pa sad ovo, ti se ovoga ostaje kod baze, evo pogledaj gdje je druga, gdje je ta žena. I sad pazi na mapi, ja ću otići gore, evo nje gore. Pa znam. Otiću dole, evo nje dole. Svega mi mog, imam personal zaštitara jeba, zaštitarku. Evo ti staro kamenje, staro željezo, akumulatori. Odbavio. Evo me, to za sjekine. Ne, to je veton rek, može bilo šta staviti. Mene zanima kako funkcionira to, jel, pošto drži oružje. Znači 4 bilo čega može držati dobro. Dobre, sam se ti bavim malo unutrašnjostu, ja ću da se bavim ovo između zidova.
Može tako. Da, to ću tako napraviti. Ajmo dalje u ekspediciju. Mogla bi ti me neku ribu dopica donesti. Hvala, ajde, nemoj da stojiš na putu. Jebem ti Boga. Evo gamadi. Jebom mu ja majku pitu da mi jebate. Ima još jedan vamo. Ti ja mater u pičku. Da, nećete sad niko, ja sam ih poropao. Vidi ga. Odakle se stvorili od ispod zemlje, agam. I nestali, ajde ovdje. What the fuck was that? Došao Kelly malo pet. A jebote, ubio me. Jel ima šanse da dođeš? Evo, jedan mrtav. A nije, nek ja moram uzeti ovu elektrošoker. A jednog sam ubio tude vanka, jedan je bio vani. Pa to je to, ja mislim. Jedan je bio tu vani zapeo između. Moja drve su mamu im jebem. A ja uzeo ovaj šoker da ne uništam bazu, rekao idite odakle ste došli. A ja debel klasika razvalim vrata uvijek. Ako ćeš iskreno, ja sad uzmem, hoću popraviti pod kod da mi se ispoda sponaju, koji kurac. Ako se ispoda sponaju, onda stvarno nešto ne valja sa updateom. Bog te jebo! Sve? U kući ti je ispoda, izlaze majku im jebem. Pa to gledam koji kurac, to mi niš nije jasno. Odakle ispoda majku. Oči jebo ti bog mater, pa nisam te sadio u drvetu od kuće jebo ti bog majku. Pa niš mi nije jasno, ovo je neki garant da liči, ali nema šanse da se podostvaraju. Još kod nikog nisam je podostvorene. Jebam ja majku. Jebam ja Boga. De pomoć. E, odakle hoćeš da bude ulaz u ovu treću sobu? De pomoć. Daj šta treba sad. Aha, u tom je pravno dobro. Ne, mislio sam da letvu drugu treba pomakni koju na kraju ne treba. Treba samo ovaj maket policu. Želim ti vidi gdje ti hoćeš da bude ulaz za ovu zadnju sobu, u treću. Evo tu, na sredini. Možda znam gdje da trpam kamen. Pa ne znam, ti si naredio dio da ti bude ulazao, mislim da ti je na sredini najbolje. A tako će mi biti, tako sam se i ostavio tude. Majku ti Isusovu jebem, neš više odat mi okolo po kući, jebem ti mater, pičku. Da, ne kužim kak ispada. Neš mi odat po kući, men se ispato sa stvarenoga tamo džubre ovoda. Punja se, jebem Boga u pizdu. Men se ispada stvare, u tome stvare. Jebem Boga, neš mi se stvarati, jebem ti Boga. Dobro, nije mi se upućinilo da ispada jebom u majku, aj marš. Ne tebe jeboga Boga smetaš. Ide ti jedan u kuću. Ma ide on sutra malo. Je. Eno jebu Kelvina. Bolje i njega nek mi kuću da jebu. Jebu ga, evo dolaze. Jebe mi ti ja mamu, aj dođi meni okolo, sledja te ja razbit ćemo. A gdje sad nesto? Pošao je tamo okolo, pravi krug oko rijeke tamo, doć vam dole. Ma je nek snapuš kurc. To su ti ovi, kada se zove za ovog kurca, možda mi reći ovaj djao sa dreva. Pa znam. Ovi što skaču moroni. Jel ima šta piće? Ima ja. Ja sam sve potrošio što imam. Pa jebi ga ti šmora tu nabav, ja treba popuniti. Pa jedna ti dva vlupinta. Hvala ti jedan ladno. Pa vidiš ti mami svoje. E ovako ba, ja ću prvo popuniti tvoju sobu i onda svoju. Ma tako se jedno šta popunjaš. Taj deder, dva kamena. Evo dva kamena, sekunda sam malo. Evo me, tu ovo je, jel? Kamen, ja. Kamen, stavio sam. Odlično.